da kupim cigare, umora nisnem. I uvek u uglu kraj kase, dočeka me osmeh, a osmeh njen. Kako ste? I samo na tren, a ruke nam se taknu, dok novac uzmem, a onda izmaknu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Se gledamo kraj kase u uglu.